Ti. Da, baš ti. Imam nešto da ti kažem. A to je... Dobrodošao na moj kanal. Sad. Se bacimo na stvari. Uglavnom ću snimati gameplayove i gameplayove igara. Snimat ću Minecraft, akcione igre, pucačine, avanture, puzzle, Lego igre, znači bukvalno sve. Znači sve. Ti se možda pitaš sad koja je? Pa, pucačina, avantura, sve, znači sve što dođe u moju glavu, to će se igrati. Sad, Q&A, Q&A će biti kasnije, ali možemo sada da odradimo jedan mini Q&A. Zašto baš Sciner? Sciner, kao prvo slovo mi je ime na S i ono kao originalno ja sam izmislio. Nisam kao iskopirao od nekog drugog čovjeka, nego moje je bukvalno, ja sam izmislio. Sumnjam da će biti još neki Sciner tamo. Mislim da je malo čudno, ali on, sviđa mi se. Moje je, razumete. Znači pitanje je, zašto YouTube? Pa YouTube je jedna od najboljih platforma, snimanje, za pravljanje videoklipova, za streamovanje, za sve bukvalno. Ne razmišlja baš sad da se prebacim na druge platforme još, ali ono, vidjet ćemo optice kasnije. Ali za sada samo YouTube. Znači pitanje je inspiraciju, i nemam baš neku inspiraciju, ono, kao mali sam gledao Serbijana, dok do eto, mogli bi reći da je moja inspiracija Serbian Games bila. Obavezno ostavite u komentarima šta želite da snimam na Sciner kanalu, ostavite like i subscribe, to mi mnogo znači, i to je to uglavnom. Hvala vam na pažnji i vidimo se.